Mi smo THC La familija i ne bi bili, brate, tako dobri reperi, brate, da nismo tako dobri drugari. Ja i Stefan se znamo od malih nogu. Od naše 6. godine, tu po kraju smo se viđali. Tu smo ko klinci odrastali, skupljali iste fazone. Pa smo onda krenuli isti razred osnovne škole, pa smo krenuli u srednju, ali smo ostali na tome da se družimo. Mi ne bi bili, brate, tako dobri reperi i tako dobar band da nismo dobri prijatelji. Dignite ruke, sve do neba, za ulicu atake, jer tako treba. Dignite ruke, sve do neba, za ulicu atake, jer tako treba. Nije sve bajno, nije kao mi smo kao najbolji prijatelji i njima je do jaja, oni su u fazonu, sve im cveta, sve im idu naprotiv. Nekad naiđeš na teške situacije u kojima je jebeno, brate. Ima on stvari koje meni smetaju, ja imam stvari koje njemu smetaju. Mi sve sami to prolazimo, sami zaključujemo, razumeš, nailazimo na prepreke, a onda nam to prijateljstvo, ta energija daje snagu da mi to prevaziđemo i idemo dalje, razumeš? Svaki dan to gledam, pravih drugova je manje. Nigde ih nema kad u pitanju je sranje. Tu su kad im trebaš ili te gledaju kroz pare. U lice ti se kesi s pričom, gde si care? Kad se radi nešto, obično se zna šta jedan radi, šta drugi radi da bi dobili tu neku celinu na kraju. Potvrdimo temu, ajde danas će tema da bude ta i ja uđem u studio, snimim svoj tekst, on uđe u studio, snimi svoj tekst i kao da smo zajedno sedeli i pisali tekstove. Dopunjujemo se u tom nekom svetu muzike, gde on zna jedno, ja znam drugo, zajedno smo jači. THC La familija. Što sam srećen i što živim i što imam puno volje, ko je zaslužan za to? Hip hop! I što znam i što umem da stvari bolje razumem, ko je zaslužan za to? Hip hop! Rap je u stvari poruka. Iako mi imamo neki talent za muziku, ajde nešto pametno da kažemo. Realno, i kroz muziku treba nešto kažeš. Na ulici nema ni mame ni tate, neće ti pomoći to što znaš karate. Klinac će se snaći u to kuda nađe. Mi kao klinci smo nekako, brate, na neki način kapirali kad smo slušali te strane repere, brate, da je to. Sve što smo stariji, sve više i više shvatamo značaj svoje muzike. Sve što smo radili, samo smo pričali iskreno o onome što viđamo i onome što radimo i onome što se dešava oko nas. Sportaci su nemirni kad videte u trenerci. Mora da su sportisti u 2 ujutru na ulici. Nosimo trenerku, u njoj se lako krećeš. Zvučaš je na dole, pa ribi lako nećeš. Mi repujemo zato što je to za nas najprihvatljiviji oblik izražavanja, muzički oblik izražavanja koji može da najuverljivije opiše naš život i život naših prijatelja, naše familije, naše borbe. Kad ti usavršiš pisanje tekstova i da tekst umeš da pročitaš preko ritma kako treba, znači flow da nabaciš, ti ono što pričaš, to ljudi osjećaju. Kad izrepujemo, brate, i para biće kad prodam paketiće, kurve i piće kad prodam paketiće, Pub radi posao pa me istresa iz gaća, ja radim svoje, radi šta te plaća. I sve to rap, brate, to ti je ritam i poezija, mi pišemo poeziju preko ritma. Što sam srećen i što